Na danas održanoj sednici veća jednoglasno je podržan zahtev da se pomogne ugostiteljima. Većnici su se složili da je ovaj sektor pretrpeo veliku štetu u poslovanju tokom pandemije izazvane koronavirusom i zbog toga su izrazili spremnost da im izađu u susret u njihovim zahtevima. Treba dati podršku lokalnim ugostiteljima. Za njih je ova pandemija sa koronom bila kao elementarna nepogoda na selu. Selu desi se poplava, desi se klizište, problemi u poljoprivredi, nema prihoda, njima je to poljoprivreda i njima su to prihodi ovde u gradu. Znači, čim je smanjen promet, dažbine stoje, takse stoje, porezi stoje, plate radnicima morate isplatiti. Mi smo se trudili da dođemo do nekog rešenja. Pozvali smo i radnika iz poreske uprave da nam izloži sve moguće pojedinosti ili mogućnosti na koji način bi mi njima mogli da olakšamo ovu situaciju. Tako da smo se dogovorili da za 2020. godinu, ovu prošlu godinu, ne možemo ništa učiniti, to što je. Bili su oslobođeni mart, april, maj i taj dug iz 2020. godine bit će im u reprogramu u ovoj godini, a u 2021. ili tekućoj godini donećemo najbolje moguće rešenje, apsolutno, možda apsolutno da im te obaveze umanjimo ili bukvalno da ih ne bude u 2021. ali da kroz reprogram izmire dug iz 2020. godine. I smatram da bi to bilo značajno za njih. Očekujemo, nadamo se da korona neće biti kao što je bilo u 2021. godini i da će u ovoj godini moći da ostvare značajnije prihode. Većnici su danas razmatrali nacrt zaključka o raspisivanju konkursa za nevladine organizacije, udruženje građana, kulturu, sredstva javnog informisanja. Koliko sredstava je izdvojeno ove godine? Budžetom opštine za medije i informisanje opredeljeno 7 miliona dinara i očekujemo putem konkursa, vidjet ćemo kako je to raspoređeno. Već je usvojilo izveštaj o sprovedenoj javnoj raspravi po nacrtu odluke o izmenama i dopunama odluke o radnom vremenu. Inicijativa je da se ne radi nedeljom. Šta je prihvaćeno, a šta je odbijeno? Mi poštujemo republičke državne zakone. Kako se radi u Republici, tako prenosimo i na lokal. Mi smatramo da smo mi turističko mesto sa velikim potencijalom, velikim prometom ljudi, turista i tako dalje. Smatram lično da bi za našu opštinu to bio veliki gubitak, da bi nam možda turisti bili nezadovoljni. Svako ima mogućnost, niko nikome ne brani ako ne želi da radi nedeljom, ako mu je nedelja slobodan dan. I naša opština, kao što je do sada radila, tako će raditi poštujući republičke zakone. I opet ponavljam, ko ne želi da radi nedeljom, ne mora da radi.